Svaki četvrti mladi čovek je nezaposlen i želi da radi u državnoj firmi, a svaki drugi želeo bi da bar na neko vreme ode iz zemlje, pokazuje istraživanje CESID-a. To je jedna od tema o kojoj će mladi u okviru radionica, okruglih stolova i sajmova ovih dana razmeniti iskustva, ideje i promovisati zdrave stilove života. Svetski dan mladih obeležen je u svim većim gradovima u zemlji. Ove nedelje Beograd je i domaćin festivala studenata koji je u prestonicu doveo više od 200 mladih iz inostranstva. Plivačica Nađa Higl, koja nas je nedavno oduševila osvajanjem zlata u Rimu, čestitala je mladima njihov dan. Ono što mladima želim da poručim je da veruju u svoje snove, kao što sam ja verovala, da se snovi ostvaruju i da ako verujete u sebe i da ako dajete maksimum, da će se uvek to isplatiti. A u rektoratu Beogradskog univerziteta atmosfera kosmopolitska. Na sajmu država domaćini su studenti iz čak 43 evropske zemlje. Dolazim iz Berlina, ovde je jako lepo i divno je što ima mnogo mladih ljudi. I mi imamo problema sa ekonomskom krizom i vrlo je važno da o tome razgovaramo. Mislim da mladi u Srbiji imaju ipak veće probleme nego mladi u Evropi. Neki moj vršnjak u zapadnoj Evropi je sa ovoliko godina odavno završio školovanje, deo školovanja proveo u inostranstvu, govori minimum jedan strani jezik i odlično barata računarom. I što najvažnije ima petogodišnji plan. A u manjim sredinama situacija je još gora. Na birovu sam 10 godina. Mladi žive jako teško. Jako teško s tim što neće niko to da prizna. Istraživanja stručnjaka Filozofskog fakulteta pokazuju da među mladima vlada veliko nezadovoljstvo. Taj očaj uzrokovan je upravo tim osjećanjem da za njih nema prostora u našem društvu. Ono što mislim da na izvestan način treba inkorporirati u buduću politiku našeg društva, to je otvaranje neke vrste prostora za javni dijalog, između ostalog i sa mladima. U nadležnom ministarstvu, međutim, kažu da je strategija usvojena prošle godine poboljšala položaj mladih i obezbedila im učešće u mnogim projektima. Samo podatak da prije osnivanja ministarstva bilo 5 kancelarija za mlade, sada ih je 88, govori koliko su se pokrenule i lokalne samouprave i mladi u svim tim opštinama da preduzmu različite aktivnosti. Nadležni ističu da je obrazovanje i uključivanje u privredu jedno od dobrih usmerenja mladih koje, kako kažu, često volimo da nazivamo našom svetlom budućnošću, a pritom mnogo češće, nažalost, zaboravljamo da oni već jesu i naša svetla sadašnjost.